Anđele i Zvezdana. Kako biste sada sumirali sve ovo što smo videli i šta biste rekli ljudima koji vas vole? Hoćeš ti prvi, ajde. Ajde. Ti si krasni. Ajde, probile sa ti. Pesma, pesma, pesma. Moja je. Moja je. Šta da kažem? Izašao sam na televizor. Ovaj... Lepo izgledaš, šta da kažem. Malo se ponovilo više puta o iste scene, ali hvala ljudima što su napravili ovo, ali... Dobro, pretpostavljam da su to neke različite fan grupe, pa su se svi služili slični. Ne znam, ja znam, ali dobro, pesma, ovaj, i pesma je dobra i šalim se. Super, sviđa mi se, šta da ti kažem. Nisam ni znao da smo se toliko ljubili. Anđela? Ne, pa mislim, nema šta, zahvala bih se stvarno svim ljudima koji su se potrudili sve ovo da naprave. I ovaj... I ja sam već i rekla, izjasnila sam se ovaj, i stojim pri tome. Ovo je najljepši odnos koji sam ja ikad imala, ljubavni i to je tako. Vjerojatno će i ostati. Mislim, negde si rekla da će Zvezdan šta god s vama da se izdešava sutra, sad niko ne može da to da predvidi, ali da će negde uvek u tom srcu ostati kao neko poseban. Kao neko poseban, da. Da. I jeste poseban, kao što vidim. Kad vidim ovaj klip, kad se sjetim retrospektiva svega, što ko vam kaže koliko... Ste zaboravili na neke trenutke? Kao, ja, kad je ovo bilo? Znaš, gde smo? Ne, ne, nisam, ali kad vidim iznova, ovaj, prisjetim se, jer nisam nikad toliko sa nekim ovaj, vremena provela, muvala se, a da ništa konkretno nisam imala. Što vam kaže, je li moguće da smo se samo ljubili? Pošto obično kao prvu noć, znaš, kao žali se. Ne, nego stvarno, u istom prostoru da živimo mjesec i pol dana. Da, znam. A da za se ako... Tiho, ljudi! A da se apsolutno ništa ne dešava više, sem tih razgovora i šetnji. Kažem ti, ostaće zauvijek najljepši moj ljubavni odnos, pa sutra šta god bilo između nas dvoje i neko baš poseban za mene. Pa lepo mi je, drago mi je što sam to čuo i što da vam kažem, želim vam sreću, pa vi hvala. Sami znate hvala. Šta je vaša sreća i kako naravno, da nje doći, naravno. Kako je očuvati. Moram da vidim što se dešava i sa Anom, pošto je preplakala ovaj posljednji video snimak u Pušionici. Ana, da možemo te vidimo, jete čuva. Ne zanimam, ništa. Nisam gledala. Znam da si plakala pa i da ne si zanima emotivno oduživala sve ovo. Sve je okej, okay, proći će. Si okej? Okay? Da, pričam sa ženom, sve okej. Okay. Jel te nešto posebno sad ovde? Ma ne, ma ja sam i gore stvari videla. Ovo je light varijant. Ovo je stvarno light. Okej. Okay. Jel te možda boli kada vidiš da... da oni boli, na neki lep način, naravno, očekivano reaguju na ove klipovi, da se nadaju, eto, da ćemo ostati... Dobro, ja im želim sve najbolje. Dare. Ti sigurno dobro? Pa nisam, ali tu mi je žena. Koliko ti znači podrška i Žane i Zorice u ovim trenucima? Puno. I tvoje oči sad. Eto, bar toliko da. Mogu da, što se kaže, pomognem i učinim. Zvezdane, kako ti generalno reaguješ na... I da li si postao imun na Anine suze? Ne, nisam postao imun, ali od juče idem ka tome. Very fast. Okej. Okay. Ajmo da napravimo kratku pauzu, idemo na reklame, vraćamo se brzo.